jutra ljudi, moje ime je Admir i danas ćemo da igramo Happy Wheels, da ljudi, konačno igramo i tu igricu i ovo je novi serijal i krećemo. Koje da uzmem, ima i jedan, evo je. Ok ljudi, stvarili smo se ovdje i radili smo stav. I... ništa, zaboravite. Da vidimo kako je ovo. Bacamo mačeve. Što ga pogledalo. Ne. Nisam mislio na mene. Idemo ponovo, mrtav si, jes. Ne. Zašto? Ajde. I ako me malo čuda moj glas, ajte, bolestan sam. Šta ti ja double kill ja napravim? Ne. Ajde. Neću ovo da igram. Ne valja ova. Igramo sada Dumb Waste Die. Oj. Thanks for playing. Ima jedna normalna igrica. Evo ga, baremo. Oj, ček. Idemo, mrtav sam. Bravo. I dođu. Yes. Try to survive. Ok. 30 sekundi da vidimo ću uspjet. I da li ću da uspijem. Da nije još već prošlo 30 sekundi. Hajde. Oj. Gledaj, lik se. Joj. Živ sam. Joj. Ajde, nisu ruke, noge bitne tu, nek sam glava živa. Nema više ni glavi, ali smo pobjedili. Da vidimo kako je ovo. Što se tu radi? Aha. Ovo nije dobro. Ne da vidim nastavak, odnosno na prizu. Ne. Ček. Čekaj. Jesi ti smotan za života? Ne! Nemam baš da kliknem u jednom trenutku. Ljudi moji. Oj. Joj. Evo vidimo kako je ovo. Čim stvarima znači nam. Joj. Ima išta normalno u ovoj igrici. Srce mi stade. Drž se. Oj. Zar je ovo moguće? Mogu da uspijem. Ajde kako. Ajde provuci ništa mrtav čovjek. I oj. Direkt. Ne sam. Please budi nešto normalno. Mrtav sam kao lijep. Oj. Šta sad? Yes. Kako? Pa ja sam, brate mili, skočio i ušao ga. Joj. Yes. I... Sad gdje treba da ide? Mislim da znam gdje treba da ide. Ajde. Yes. Šta sad? Joj, dobar. Ajmo. Gdje je auto? Nije ništa. Da. I sve o svom to je gotovo slične epizode. Hvala gledam, tako da im srećo i arrivederci. Vidimo očiju i zuba i mobitela.